גול! גול! היי! היי! Svi gledalci gledaju kako komentatorima naši se raduju! Dole kod terena igrači sada saznaju! Bane Ivanović prska ostale distirance, pao na zemlju! Iznada idemo u polufinale! Još samo minut dva do kraja! 95. minut u topu! Poštovani gledalci, dobar dan! Ja se zovem Arigo Saki, a pored mene je gospodin koji se predstavlja kao prljav inspektor Blaž. Dobar dan svim gledalcima. Imamo znači specijalnog gosta koga pitamo gde će pratiti nastavak kvalifikacija srpske fudbalske reprezentacije na svetskom SC prvenstvu u fudbalu u Južnoj Africi. Da. Pratit ćete, da. Da. Pratit ćemo. Gde? Da, prvo mesto gde ćemo svratiti redovno je Wurst Platz. To je izvredan... U Cape Townu. Izvredan objekat, ali ne, u centru Beograda. Bulevar Kralja Aleksandra 43. To vam je glavna ulica u Beogradu. I tu ima izvredne austrijske kobasice i ima pivo, točno. A i kobasice su još bolje, te austrijske kobasice. Tu gledamo utakmicu prvu, a onda drugu gledamo u špijunu. To je kafić Balkanski špijun, kod Knez Mihalove ulica Vuka Karadžića. Tu ima medovača odlično, ne znam da ste pijeli medovaču, izvredna. I onda, posle medovače i točno piva, gde završimo? Možda i kod kuće čak, u hladnom poričnom gnezdu. Posle medovače, orlovača. Da. Danas je dan suncem obasjan, ne igra zvezda, ni partizan. Nije važno šta nas deli, da smo crveno ili crno-beli. Danas se samo za Orlove navija, moj tim se danas zove Srbija. Kakve su naše šanse uopšte? Naše ili vaše? Ne, naše zajedničke na svetskom prvenstvu u fudbalu u Južnoj Africi. Ove godine. 2010. 2010. Mislim da šanse rastu svaki dan sve više. To mi je kao kada ste sa mladom devojkom i prvi dan ne osjetite baš najbolji utisak, ali već drugi dan kvalifikacija ili treći sve bolje i bolje nastupate i devojka sve više vam daje šanse. Tako se ja nadam da će reprezentacija Srbije na kraju uspeti da prođe kvalifikacije i uđe u osminu finala, što mislim da je već veliki uspeh. Fantastično. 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 Zove Srbija. Zove Srbija. Hoću da vas pitam, da li imate još nekog favorita, pored naravno naše... Mislim, da. Da. I ujedno, ko je vaš favorit za ovo svetsko prvenstvo? Da, ja pored naše prestacije volim afričke timove. Volim i Ganu, i obalu Slonovače, Kamerun, tako da ću navijeti za neki od tih timova. A standardno, Brazil i Argentina. Volim i Brazil, volim Argentinu, Maradona i pivo volite. Maradona je bog i pivo je zakon. Ale, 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 ajmo Bane, Lane, Krasić, Miloše, igrajte za nas, mi smo svi uz vas, svi u napad, sada pevamo u glas, ale, ale, ale. Nastavljamo dalje sa emisijom, a sad kratka pitanja, brzi odgovori i ujedno mali test inteligencije. Omiljeni fudbaler na prvenstvu? Nemanja Vidić! Nemanja Vidić! U redu. Razumio sam. Omiljeni trener na prvenstvu? Nemanja... Maradona. Diego Armando Maradona. I to sam razumio. Omiljena reprezentacija pored reprezentacije Srbije? Argentina.
omiljena himna pored himne srpske. Italijanska. Omiljeni sudija. Kolina. Neka čeka Breno. Ajmo Stankoviću, Gojko Kačare, igrajte za nas, mi smo svi uz vas, svi u napora, sada pevamo u glas, ale, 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 ale. I za velikog stručnjaka dva vrlo stručna pitanja. A to je pesma koju ste ponovo snimili, mada ste rekli da nećete više nikad. Tako je. Posle neuspeha na prošlom svetskom prvenstvu, u stvari nije to bilo prošlo, 98. To je bilo 98. daleke 98. godine, ipak ste rešili da snimite pesmu po motivima prethodne pesme. Tako je, prethodna se zvala Ale Ju i 98. je još bila Jugoslavija, sada napokon Srbija i odlučili smo se Blaži i Kinovi, napravimo taj novi remix pesme. Revival. Revival na remix pesme, 2010. Južna Afrika. I kako će se zvati pesma? Pesma će se zvati Ale Ale, vrlo jednostavno. Ne, ja mislim da je bolje Svi u napad. Svi u napad, ali Ale Ale. Jedan je Hase. Lakše će naći na YouTube-u Ale Ale. Da, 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 vi razmišljate ipak globalno. Globalno, jer globalno, nove da. Vreme interneta i to. Da, da, da. Ide ovako, ovako, i može. Ale, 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 ale. Ajmo Bane, Lane, Krasić, Miloše, igrajte za nas, mi smo svi uz vas, svi u napad, sada nam pevamo u glas, ale, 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 ale. Ajmo Brani Stojkoviću, golmane, i tako dalje. Zaboravili ste tekst, pošto je sveže pa ne možete sveže, da... Sveže, pesma će uskoro osvanuti na svim... relevantnim TV stanicama. I u malo boljim prodavnicama. Da, i u tržnim centrima. Ajmo Žika, Marko, Nemanja, majstore, igrajte za nas, mi smo svi uz vas, svi u napad, sada pevamo u glas, ale, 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 ale. Ajmo Brani Stojkoviću, golmane. Inače, imate još jedno pitanje za... Da, imao sam još jedno pitanje. Idealan tim. Idealan tim za ovo svetsko prvenstvo. Jeste, evo ja sam ga sastavio. Idealan tim na svetskom prvenstvu koji... Koji ide do kolena. Koji neće biti zbog povrede prisutno. Da, da, da. A bio bi idealan tim. Evo, ja sam ga sastavio. Van der Sar na golu. Jao! Dragutinović Ivica. Jao! Javier Zanetti. Nikola Lazetić. Jao! Cambiaso, ne znamo ime. Jao! Bobby Charlton. Jao! On je umro, ali ne veze. On ne veze. Robben. Jao! Ronaldinho. Jao! Ronaldo. Jao! Balak. Jao! I Perica Gnjenović. Jao! Perica! Perica Gnjenović. Sarš. Idealan tip, idealan. Pored kratkih pitanja, imamo i duga pitanja. Naravno, ne bez razloga, jer je pored nas stručnjak, fudbalski, ujedno i komentator većine utakmica ovog svetskog prvenstva. Tako da, moram da vam postavim jedno vrlo stručno pitanje. Najbolji gitarista u regionu, a i šire. Arrigo Sacchi. Hvala Saki. I vidimo se sledeće godine. Jedanje. I one tamo Arrigo godine. Saki. I na sledećem prvenstvu. I na onom tamo prvenstvu. Arrigo Sacchi. U redu. Jedanje.